šta reći, kako posao kuporati sada? Pa ne znam, čućemo kakva budu pitanja, pa ćemo da kažemo. Bravo, pre svega svaka ti čast za styling, fantastičan je. Svarno me dosta ljudi hvali, ono, nisam znao da će biti tako dobro. Da. Nisi vjerovao baš u taj styling, je li? Da, mislim, malo je previše ekstremnije sa ovim i s ovim, ali za sve ljudi na sveću. Svi su pohvali kapicu. Aha, pa dobro, to je sad i moderno, u suštini. Reci mi generalno, što očekuješ od večerašnjeg Meka, od večerašnjeg nastupa, jesi gledao sinoć, kako ti se čini? Prelepo je stvarno, organizacija na super nivou, jedva čekam da izađem na scenu, sad sam upravo rekao da je to moj dječački san, znači od uvijek i kad sam bio u Zvijezdicama, ja kad prolazim pored arene, kažem jednom dan će nastupat tu i danas prvi put nastupam tu, tako da ne mogu dočekati da izađem. Dobro večer, će biti ovdje neke osobe s kojima ti nisi baš u dobrim odnosima, čini mi se, i bilo je nekih komplikata? Pa ja sam odlučio da u 2022. godini ostavim sve te loše konflikte i ostalo iza sebe i da budem novi ja. Jel da? A čekaj, čini mi se da su Mili i Devito preuzeli sad tu neku titulu tih nekih, da kažemo, rasprava javno na društvenim mrežama. Jesi ispratio čitavu situaciju i što misliš generalno o tim svađama, ono, vašim tim estradnim, da kažemo? Pa mislim, ne znam, nemam neki komentar na to. Ispratio sam, vidio sam zanimljivo ljudima i su zanimljivo čitavu, da nemam komentar i da ne Čekaj, pa baš nisi kolegijalan, moram da ti Nije, kažem. Pa mislim, ja gotivim muziku i jednog i drugog i ono, nemam kao, ne mogu da biram stvar, strane, zato što volim radi jednog i drugog. Šta bi ti uradio ako bi te neki kolega optužio i napisao na Instagramu da si homoseksualac? Pa mislim, šta bi ja uradio? Kako bi ti odreagovao? Savjetujem se svojim timom, pošto ja sam rekao malo i brzo opet kad dajem odgovore, to se vidi sad na intervjuima, tako da bi moja menadžerka rekla šta da kažem. Da li je tvoja menadžerka dobro odreagovala u tvojoj posljednjoj emotivnoj situaciji koja se desila i o kojoj smo svi pisali? Jest. Stvarno je, Tamara, moram da je sad već pozdravim kad pričam o njoj, ona je tu uz mene kroz kakve god situacije da prolazimo, a otkad radim sa njom nisam je baš u, nisam baš štedio s tim vašim situacijama i skandalima, ali kao uvijek je tu uz mene i uvijek nađemo način da to nekako bude u našu korist najbolje. Šta misliš, koliko ti je situacija koja ti se desila krajem prošle godine pomogla i koliko ti je vinula u show business orbitu? Pa da ja nekako vinula, ja uopšte razmišljam o tom, da me nešto vinu, to se desilo, šta se desilo, ja sam rekao sve što imam na tu temu i mislim da je apsurdno da mislite da sam na osnovu toga što se to dogodilo htio da napravim karijeru, nisam. Okay. Super. Da li si u kontaktu sa Sandrom sada? Jesam, tu sam kao podrška i njoj djetu, kao što sam već rekao. Može.